Čujem, Januša, samo zaboravim da kažem Marku da imate i grupe ljubičaste tvoje sa Jelenom. Rekla sam mu, ja znam. Da. Sad imate... Zato ja kažem da mi ljubičasta više nije moja boja. Ne znaš ni koliko sad imate. Januše. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Teško ti je palo razvojenost jedan dan od Maje. Pa sutrada nisi teo da spaš u pubu, morao su u izolaciju da dođeš. O, jebe. Da li, Januše, ti to ne umeš da sakriješ? Ti imaš ozbiljne bračne svađe u Zadruzi. Vi ste... Ja ne znam... Jako mogu više, Milane, boj me ubije. Što ne možeš? Pa ne znam kako misliš, teško mi je palo, Milane. Nije mi teško palo, iskreno. Odmorio sam se... Nosio si i večeru i... Da, njoj i Luki sam nosio večeru, iskreno. Nije mi teško palo, Milane. Dva dana sam ta odmorio, ali volim u izolaciji da spavam, eto, iskreno. Zato si išao u izolaciju? Nije, nego zato što sam zaljubljen. Eto, šta ne znaš. A Maja se stalo smeje, Januš. Ne pričam. Maja nije zaljubljena, Maja je jednako, a Januš jeste. Maja nije zaljubljena, ona odlepila. Maja, ustani ti. Au, krv ti je. Dobro večer, još jedan. U, tamo sam mislio da odmorim dva dana, druže. Moni, Milane. Reci mi, jel ti bilo drago što... Što nije ostao u pubu poslednje večer, nego je došao u izolaciju kod tebe da spava? Pa dobro, mislim, znaš kako, naravno, mi volimo da se družimo i to za mene iskreno nije ništa novo. Mislim, proveli smo koliko dana u toj izolaciji. Dobro, i danas ste spavali u izolaciji? Jesmo, jesmo. Mislim, sad ćemo da se razmestimo s obzirom da imaju novi potrčci. Ali, mislim, ništa strašno. To je za mene nešto normalno. Januš voli da to istina, da spava u izolaciji i stalno je komentarisao kad bi do kraja ovde bio, zato i spava u pubu, ne voli ovde ni u sobi, jer ima previše ljudi i, eto, zamara ga gužva, tako da, A, da. Tako da, eto, iskreno, ne vidim ništa loše. Pričamo, znaš, interesantno nam je. Nije nam interesantno, Milane. Nije nam interesantno. Šta ti je interesantno, Majo? Danas, pa, ja volim da se družim s meni, on je interesantan. Dobro, danas sam se iznervirala, video si da su leteli pare i sve po izolaciji ovoj. Tako da, još se nije odljutio. Koji su razlozi što se svađate vas dvoje? To moraš da pitaš, Makić. Nedostatak cigarete. Da. Njemu. Znam da ti ne pušiš. Ja ne palim, ne. Ne palim cigarete. A on je nervozan zato što, eto, danas je bila ta prodavnica. Ja, Milan, izvini, neozbiljna sam previše. Malo mi je opala koncentracija već i kasno. Pa ne znam šta da kažem, preterala sam, nešto sam mu danas dobacila što mu nije odgovaralo. On kaže ja ga peckam, ali prosto meni to izleti, ja sam takva, nije to ništa bilo namerno. A on se pre toga nešto svađao, raspravljao sa Milicom tu ispred. I onda je bio dodatno izrevoltiran i onda sam ja još kao šlag na tortu dodala. Milane, ova djevojka nije normalna. Ali ne možeš bez nje. Ne mogu, da, ne mogu baš. Pa ne možeš, Januš. Pa da. Ne mogu. Priznajem. Vidjet ćeš, Milane. Milane. Ovih dana mogu li. Milane, znaš što bi bilo najsmešnije kad čovek od 2 metra sedao na onom dušu. Ložite, Bona, da mu je smiješno. Ložite da mu je smiješno. Ja kad sam videla tu scenu, ja pomacala i pare se i onda nastao haos. Šta da kažem. Majo, a popustio je malo? Pa jes. Popustio on meni uvek. On je kao ne pravi meda, ali dobro, ja malo pretaram, šta da kažem. I on je nervozan zbog cele te neke tenzije. Sad smo okrenuli na šalu. Ti si njemu danas rekla, ne znam što mene svi mrze. A on ti je rekao, pusti, vidiš da su svi nešto na krivo nasađeni. Pa čak je rekao za Jelenu da mu je govorila da ga voli. A kad je ušao Marko Mirković, više ga nije ni pogledala. Da, to je rekao. To ću ja objasniti ako treba. Ajde, može, može. Pa samo sam rekao da je to izlaganje kad se bilo da me potajno voli ovo, ja sam onda rekao da mi smo bili toliko dobri da u tom trenutku kad je Marko došao, da ona se nije odvajala. Kao da nisam postojao u tom trenutku. Mislim, ja i par ljudi sa kojima ona je bila dobra, samo sam to rekao, eto. Tako da me to malo najono... Jednostavno je bila po cijeli dan, nisam je bukvalno interesovao nikako.
To sam rekao. Jelena? Pa mislim, ja sam to tako, takav sam ja utisak stekao, da je to tako meni izgledalo, da nisi pa, ovaj sa mnom... Pa uopšte nije tačno to što Janjuš priča, ja evo, sam tu za tačno. Njega bila uvek. On ne je... radi se da li si bila ili nisi, ali se radilo samo da si u tom pitala, trenutku po cijel ovaj... dan bila tamo. Sad prosto... Šta ga gi? Mislim, ne družimo se iz nekih drugih razloga i to je to. A? Ne bih stvarno ni da komentarišem, da se mešam. Ja Janjuša stvarno i iskreno sam volela i to je negde onako bilo najiskrenije od samog početka pa do pre par eto, možda dana, nedelja, ali više me ni ne zanima, ni ne dotiče, ni želim da komentarišem i to je to. Milane, ja bih samo ja stojim iza toga, mislim, stojim iza još mnogo stvari koje mogu da navedem zašto. Ja znam da mu najviše zasmetala, tad sam se setila i situacija kada je izbio onaj haos, kad smo se posveđali tu Bore i ja, kada je završio u zatvoru. Ovo njemu je iskreno bilo onako krivo kada niko se tada nije setio osim Zorice, Orozovića i da ne grešim dušu ko je još otišao do zatvora. Ona se tako mi je rekao, nije ni setila da ga pita ni kako, ni šta, nego prolazila najnormalnije, je valjda tražila cigarete. Ti, Janjuš, ti i ja smo sedeli tamo sigurno pola sata. Sedela je Iva, Maja, ja, ti. Ali isto tako moraš da shvatiš da je meni i Bora prijatelj, da ću ja doći do istog Bore da ga pitam. Či ja ne mogu tvoj konflikt sa Borom da doživim, da negde preuzmem na sebe i da ja sa Borom ne znam... Ma ko je to rekao, druže? Pa, vidi, prvo si rekao da nisam bila tu, bila sam tu. Ma ko je to rekao? Evo, ti si rekao da nisam bila tu, jel? Ovo što mi je pitanje bilo da pričam evo, o tebi, Maja sad kaže, ja sam skontala da si ti ljud zbog Bore. Znači, tako bilo, ja sam došla... Ne zbog Bore, zbog tebe, legenda. Jesam li došla da vidim šta je bilo? Ne zbog Bore, kak' ja ne znam s Borom šta ja posljedio sa Borom. Bila si ti u pubu, sedeli smo ti, Iva i Janjuš i Zorica. To je bilo posle toga. Čim je došla iz zatvora, prvo sam došla. Da, to je bilo sutradan, ali on je rekao da se tada u zatvoru niko nije setio da ode da ga pita kako i šta je, već je samo setio Rozović i Nina nam je tada dala da mu odnesemo hranu. Pa da, do zatvora nisam više i ne znam da li sam za ikog išla. Njemu je to zasmetalo i onda je opet nastao haos to jutro nešto sa Borom. I to je to, uglavnom znamo mu je to zasmetalo. To je što se tiče njihovog odnosa. Ja dalje tu ne ulazim iskreno, to nije niti moja tema, niti me to iskreno, Milane. Ma strašno. Ogrešila sam se jako, Milane. To su sve izgovori prazni. Za polumozgove. Ok, hvala. Hvala, Majo. Ništa. Bane Čolak. A ko je polumozgove? Moram samo da te pitam nešto. Može, Milane. U poslednje vreme si počeo da pozdravljaš izvesnog malog Vuka. Da?